kažem da je 10 ujutru i da ću se potruditi da koliko toliko zvučim pametno. U redu, hvala ti što si pristala da odradiš leksikon za naš portal. Ajmo da kažemo od prvog pitanja, ime i prezime. Sara Jovanović. Zanimanje? Pevačica. Omiljena boja? Crvena. Da li pevaš dok se tuširaš? Pa kako ne, pa ko to ne radi? Omiljena pesma dok se tuširaš? Trenutno sam opsednuta jednim španskim izvođačem, Rosalija, i uglavnom su to njene pesme trenutno. Malamente. Malamente. Tra, tra. U redu, koji je tvoj najveći strah? U redu. Moj najveći strah, visina. Zbog čega? Jesi imala neke neprilike ili? Pa, čovek ne otkrije to baš tek tako. Prosto u nekoliko situacija sam se našla, ne znam, na primjer, u tvoje lice zvuči poznato, su me za neki nastup dizali. I nije mi bilo sve jedno, ili kada se zadesim na nekoj visokoj zgradi, pogledam dole, ne bilo mi sve jedno, tako dalje. Da nisi pevačica, šta bi bila? Veterinar. U redu. Koja ti je omiljena koleginica sa posla? Omiljena koleginica? Može i strana, a može i domaća. Znači, jedan jedan. Domaća, trenutno Senida. Strana Rosalija. Da li će možda izaći duet sa Senidom? Iskreno, još uvek nije u planu, ali ko zna, volala bih. Mislim da bi bio dobar spoj te dve energije. Dok je on sa njom, sa kime si ti? Dok je on sa njom... Pa ne znam, kao to nije pesma o meni. Dešavalo se u prošlosti, da je on s njom, da sam ja bez sna, ali bitno da je to deo prošlosti. U redu, hvala ti puno. Hvala puno tebi, čao.